čist ovo. Ja sam ovo zatekao kao načelnika i sekretara, već se ne sećam, funkcije Gorana Krstića. Da li se vi sećate Gorana Krstića, ja mislim da se stariji sećaju. A sekretar je bio Dušan Spasić jedno vreme, onda smo izabrali vrlo brzo Bogoljuba Tošića sa mesta pravobranioca za načelnika gradske uprave, na mesto pravobranioca Dejana Živkovića, a na mesto sekretara Đorđa Nikolića. Bogi Tošić je obavljao to administrativno dva mandata, a onda je otišao u zasluženu penziju, hvala Bogu, još uvijek je živ i zdrav, povremeno svak sraća. I postavili smo Dejana Živkovića sa mesta pravobranioca na mesto načelnika gradske uprave, a na mesto pravobranioca iz suda doveli Jelića, tako. Dejan Živković je po meni postavio reper upravljanja gradskom upravom i koji je imao zadovoljstvo i čast sa njima da radi. Mislim da je mnogo toga mogao da nauči, a Saša jeste sa njim radio, pa je neki zadatak da dostigne taj nivo organizovanosti. Nažalost, Dejan je prevremeno preminuo i mi smo tražili novog načelnika i mislim da smo u tom trenutku našli najbolje rešenje, Dragan Stanković. E sad, mali rizik izgleda to mesto i pokazuje ljudima koliki stres i odgovornost nosi, jer evo i Dragan se razbolio na bolovanju i vjerovatno zbog toga nije ni konkurisao. Ja mu želim brzo oporavak, ali Dragan je bio dobar načelnik i vidjet ćemo šta će biti sa njim kad se vrati, treba mu naći adekvatno mesto u gradskoj upravi da da pun svoj doprinos, a zamjenica je bila Irena Kostić i ja se i Draganu Ireni zahvaljujem na saradnju u proteklom periodu i ja očekujem od vas pun angažman na mestima na kojima budete nadalje, da nam gradska uprava funkcioniše i organizovano i dobro, iako je moguće naravno težimo još bolje i saradnje i uređenje. Mi ćemo, kad gledamo i čitav taj sistem organa upravljanja i na načelničkim pozicijama imati promene, imamo ih, zbog odlaska Zokija Krstića u penziju, koji isto dao veliki doprinos u odeljenju za urbanizam, postavili smo i mislim da je položio da se do sada svojim radom i angažovanjem ispit Bojan Pešić. Uskoro ćemo imati izazov da tražimo adekvatnu zamenu za Jagodu Šnelu, koja je evo dugo godina već načelnik financija i nikad nismo imali problema, bar ja nisam imao, mnogi su imali drugi. I to tako i treba sa Jagodom i sa financijama. I kad pogledamo sad i opštinsko i gradsko rukovodstvo za godinu i po dve dana, načelnika gradske uprave, gradsko veće i načelnike, puno toga je, koliko god neko nije to primetio, promenjeno i funkcionalno i personalno. I nadam se da će taj tim koji sada želimo da izaberemo, a pričali smo ja i Saša ko bi mogao da bude adekvatan zamenik i Nebojšu znam iz Odeljenja za urbanizam, svaki zadatak koji je dobio što se tiče pravničkog posla odradio ga je maksimalno i znali smo uvek kad nam on kaže da je to tako da ne treba puno da provjerava, pa očekujem isto tako radi nadalje. Ne znam koliko je to sad skok ili koliko je to promena fokusa u tvom radu Nebojša, ali mislim pred vama je da se uključite i da i učite i organizujete i radite. Na prošlom kolegijumu načelnika ja sam pozvao Sašu da prisustvuje i posle sastanka mi je rekao da je pribeležio 23 teme koje smo dotakli. A žao mi što ga sutra da odmah nisam pozvao na kolegijum direktora javnih preduzeća, pozvao ću ga sledeći put i vidi da je tamo još 23 teme koje smo dotakli minimum. I sve te teme, 50-ak, za dva dana se prelamaju kroz gradonačelnika i načelnika gradske uprave. I ako načelnik gradske uprave sa svojim načelnicima nije organizovan ili uspešan i funkcionalan,
onda iz svih ovih 50 tema, to je deo tema koji inače dotaknemo tokom ta dva kolegijuma, ne mogu da se uspešno realizuju. Te u tom smislu zahvaljujem se svim prethodnicima koje sam pobrojao, koji su, nažalost, neki su, čak i nisu među nama, neki su u penziji, ali ovi aktivni koji će i dalje imati funkciju u organu uprave, želim im sreće i zadovoljstvo. Nadam se da ćemo dobro sarađivati i rešavati probleme koji su svakodnevni, a Sale, tebi i Nebojši želim zaista uspjeh i sreću. Niko drugi ne javlja za reći, ja bih da pređemo na glasanje, znači postavljenje VD zamenika načelnika gradske uprave grada Pirota, predlog je diplomiran pravnik Nebojša Ristić, ko je za? Konstatujem da je jednoglasno izabran i ostavljen, preciznije rečeno. I idemo na drugu tačku dnevnog reda, postavljenje načelnika gradske uprave grada Pirota. Kao što smo čuli iz vestilaca, posle sprovedenog konkursa, zamenika smo postavili kao vršioca dužnosti, a ovde bez vršioca dužnosti postavljenje načelnika gradske uprave grada Pirota. Predlog je Saša Jovanović. Ko je za? Konstatujem da je jednoglasno za. Saša, čestitam. Sve